što možete da vidite, u toku je priprema za 1. septembar, kako bi radna godina počela na vreme, kako bi roditelji i deca ušli u prostor novi. Što se majstori tiče, su završili sa radovima u unutrašnjem prostoru, vidjet ćete, prozori su zamenjeni, stolarija celokupna. Dobili smo prostor, verovatno ste imali prilike da čujete i neku od kolegnica, da. Svi su zadovoljni na prostoru koji smo dobili i konačno moći ćemo u tom prostoru s decom od 1. septembra da kabineti su sad svetli. Jeste, tako je. Radovi u unutrašnjosti vrtića su završeni. Ostalo je samo uređenje atriuma, radovi idu po planu. Kao što su uvećali izvođači, bit će završeni samo još trava da se poseje. Tako je, samo je ostalo još trava da se postave ove dehatum ploče. I veoma smo zadovoljni zbog uređenja atriuma jer smo čekali. Sve je lepo. Ma i ovi kabineti sad su prošireni, jeste, svetli. Jeste, prostrani. Uživanje da se radi. Nadamo se da će objekat još lepše da izgleda kada se bude uradila i fasada. Sa fasadom i ograde, tako Vi sami sve čistite sad? Tako je, u toku... Vaspitačice i... Pomoćno osoblje je u toku vikenda, ubrzali smo čišćenje. Pomoćno osoblje u toku vikenda dolazilo ovde, tako da je sve spremno što se tiče one velike prašine i svega, kako bi sad vaspitači mogli da se seli iz sobe u sobu. I vaspitačice su tu? Tako je, vaspitačice su tu, pripremamo prostor. Neka je sa srećom. Hvala. Sve najbolje vam želim.